Evo, Nedim i Eldin dolaze na scenu. Nedim nam je iz Bosanske Krupe. Tu mu je otac, rođak i dajč. Ujak. Dobrodošli. Tako je. Hvala, koji je naš. Malo plačemo u pesmi, ali čisto onako da bi pokazali da znamo. Isplači se. Inače, Nedim je radio sa Violetom u timu. Ispričaj mi, bit će ti lakše. Neka kroz reči umine jad, kao da smo sami na ovom svetu. Tebi treba uteha sad, kao da smo sami na ovom svetu. Tebi treba uteha sad. Isplači se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Uteku tražiš u društvu mom. Isplači se, bit će ti lakše. Neka kroz suze izađe bol. Zar ne vidiš, nije slučajno. Uteku tražiš u društvu mom. Oni slušaju to dobro. Sad Rastava nema Violeta kao profesorka, mu daje podršku najveću, ali dobro. Vidjet ćemo šta će biti do kraja. Idemo iz Bosanske Krupe, se prebacujemo malo do Kalesije. Takođe u Bosni i Hercegovini, Eldin Barčić, momak koji ima 26 godina, kako mi reče njegova devojka. Ajde. E, ide, jel? E, drago mi, dobrodošla. Okuj me, care, jel' tako? Da. Prva pesma, imao je 5 glasova u prošlom krugu. Jeste. Najljepši cvijet iz careve bašte ubrao sam ja za nju. Znao sam kakva me sudbina čeka, molio sam ženu tu. Znao sam kakva me sudbina čeka, volio sam ženu tu. Okuj me, care, znaj da je volim, za nju bih dao sve. Jače od okova, teže od lanaca, oči su zelene. Oči su zelene, oči su zelene, oči su zelene. Završio je Jeldin svoju prvu pesmu, kao što možete vidjeti, poštovani gledalci, glasova još nema. Sad idemo malo brži ritam, sad malo idemo ono op, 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 malo može i na sto da se popne, ali tako? A zvijezda? Teraves. A Teraves. Pa gde ga Teraves? Zabor. Tako. Zvijezda tjera mjeseca, Zagoru ga otjera. Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Zagoricom vodica, na vodici curica, bijelo lice umiva. Mili, najviše voli Miligram tu pesmu isto. I on je astronom, on se bavi zvijezdama, kometama i tako dalje.
I idemo da vidimo će biti glasova. Daj mi curo vodice iste bijele ručice, ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi zbog sinoćne besjede. Ne dam dragi ni kapi, nek ti duša iskapi zbog sinoćne besjede. Bojim se da nije u pitanju štrajk neki. Nije. Ne znam. Vidjet ćemo. Da nije možda. Da nije 15 minuta gromoglasne tišine. Ma ne znam šta se dešava. Vidjet ćemo kraj. Jer dok... I sad ćemo vidjeti kraj. Da utak mi stigla 90 minuta. Spok sinoćne besjede i rumene jabuke, drugoj daješ rumene. Da. Drugoj daješ rumene, meni mladoj uvekle, uvekla ti duša da. Evo, Đorđe David otvorio sezonu glasanja, dao jedan glas za Nedima. Idemo dalje, ponovo Eldin Bačić iz Kalesije, pesma Tome Zdravkovića, Tradicional. Generacije i generacije odrasle na toj pesmi. Putovala se na ekskurzije. Moj favorit. Je to? Bravo. Kafana je moja sudbina. Da li si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala, da li si praštala? Kad sam tebi dolazio mrtav umora. Da li si mi verovala, da sam bio sam, da sam bio sam? Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Više mi deluju kao da čekuju avion, nego... Pa, o žiri. Aha, neka vruće, bit će sve dobro. Ne, kažem, ja ponavljam, u studiju je 350 stepeni. Dobro. Oj, oj. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Da vidimo, 1, 1, 2, 2, 2, 2. Da vidimo još malo. Čekaj, 3, 3. Evo ga, 3, 3. Da, Marija, ide glas. Dobro, ja ide Marija glas. Glas. Videli smo, tako da... Saša, obojci, dobro, ili ne obojci, ili obojci. Ja ne, sam, dala, ja sam dala glas, ali meni ne radi svetlo. A šta je s tobom, Marija? Da li... Četiri, četiri. Cece je dala oba glasa, vidjelo se, okay. Marija je nešto dala povuka. Evo sada ću reći, jel mogu sada reći, ja sam vidjela da je 3-3, ono što sam najiskrenije inicijalno prvo želela je da dam glas kandidatu broj 2. Dobro. Dobro, znači da ostane onda to tako, 4-3, što je. Znači niko ne ispada, ajmo tako sad redom. Je. Da. Tako je. Nedim Bećirević, Bosanska Krupa, iz Bosne, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Tri glasa odvodete u Baraš, tamo onako što se kaže kroz iglene uši, tako se kaže, da. I četiri glasa za momka broj 2, Eldin Barčić, Kalesije, također Bosna i Hercegovina. Mala je razlika, ali i ti ćeš morati ponovo da se dokazuješ u Baražu ako hoćeš da budeš u narednom krugu takmičenja. Dobro, Viki je sigurno zadovoljna što je otišao kandidat u Baraž, je li tako, Viki? Dobro. Da čujem šta kaže... Šta kaže... Ajde, Bosanac prvi. O meni nije to bilo dobro. Bezvoljno. Drugi, prvi kandidat, druga pjesma, nije... Ne pjeva se... Prva dva tona mijenjaš melodiju zbog sino, a nije zbog sinoćnih i zvijezda tjeran, nego zvijezda. Eto, to je ključno u toj pjesmi. Eto, ta prva dva tona ko ne otpjeva, on ne zna pjevati.
ispadne tu pjesmu, tu pjesmu. Da. A što je najbitnija stvar, prva pjesma, šta je bješe? Isplači se, Jaša Rahmedo, isto Mlako je to bilo, mislim, ono, nije bilo za ovaj krug u ovom, možda se ti trudio i tako, ali i čini mi se da je to sve malo ponisko bilo. I prva i druga pjesma, nisam siguran, ako tako pjevaš, onda ti je raspon jako mali. Na drugog kandidata bi se oslonio sličan komentar. Haldova pjesma, prva ova... Okuj me care. Okuj me care, pa to je toliko nisko, to je toliko bezvoljno, to je to... Znaš, onda insistiranje na tim triolama, tirara, dirara, dira, mislim, suviše naivno. A Kafana je moja sudbina, to je onako malo pokušano na tomu navući, ali ni blizu. Dobro. Ana? Pa iskrena da budem, ja kad sam vidjela tako malo glasova, ja sam vam dala glas. Nije bilo dobro, ovo što je rekao Bosanac je to zapravo. Dobro. Nedovoljno, iako momak broj 2 ima čistiju boju glasa, nedovoljno rada, mislim da je to falilo. Eto. Dobro. Maro? Ja sam dala prednost kandidatu broj 2, jer mi se više u ovom trenutku dopala njegova boja glasa. Energija, kako izgleda, kako se na bini ponaša. Zbog toga si dobio od mene večeras glas. Kandidat broj 1. Ovo što su rekli za pevanje je stvarno istina. I ono što sam i prošli put rekla, ne znam da li sam rekla tebi, ali rekla bi da jesam. Ovo je kućica, gospodine, ok. Tako je. Moraš da poradiš na sceni, da naučiš da se ponašaš. Stvarno ne znaš da se ponašaš, neći da sedneš malo da vežbaš sa nekim, kogod to bili, kolega koji ima iskustva, šta god, da se oslobodiš jer ti ne znaš ni gde bi gledao, ni gde bi se kretao, to ti je stvarno jedan iskreni savjet. Da imaš potencijal, imaš da negde nešto znaš, ali mora to da se zida da bi bilo što veće i što bolje. Je li bilo čisto pjevanje? Dobro. Ceco? Pa što se Nedima tiče, Zdobio poruku, jes? Meni se jako sviđa tvoja boja glasa. To je mekano. Ko to dobacuje? Popović, ko će drugi? Nije Popović. Nisam ja, šta pričaš? Da li će se jednom desiti kad ja govorim da ćute? Popović ti uskače. Nisam ja, šta pričaš, Bosanac? Teško. Ja ćutim s njima. Ti kad uvališ mikrofon u usta, šta će izaći iz ti usta, pitaj Boga. Nedime, imaš jako lepu boju glasa. Sviđa mi se i ta emocija koju nam emituješ. Ja znam da si ti amater, da ti nemaš nekog velikog radnog iskustva. I ja mislim da si odličan potencijal. Meni se to sviđalo. Postojale su greškice gore, dole, tamo, ovamo. Ti si amater, to je za oprostiti. Radit ćeš, Bože zdravlja, i napredovat ćeš, jer imamo od čega da pravimo nešto. Što se drugog kandidata tiče, Edine, i ti imaš jako lepo... Izvinite, Eldin. Eldin, čorava sam. Eldine, imaš isto lepu boju glasa, jako prijatnu, toplu boju glasa. Oni su ti već uputili kritike na kojima trebaš da radiš, ali meni se stvarno, momci, to dopalo. Zato ti dobili moje glasove. Dobro, Đole. Ja ću da kažem ovako, pakao u studiju je toliki da predlažem svim kandidatima koji dolaze posle vas, muškog pola, a i ženskog, ako nose sa koje, da ih skinu, jer gubite energiju, čvarite se, ne možete da udahnete ljudi. Ma daj, Đole, za ljudi ne znaju. Tri minuta što treba da peva sada, bajde, molim te. Kako tri minuta što treba da peva, on se ovde bori za ozbiljnu priču o životu. Skinite sako da uzmete, da vi nemate da udahnete vazduh, mnogo je vruće. Pravite sebi faul. Eto toliko. A šta si rekao za pevanje, bre? Svi su rekli. A, dobro. Izvoli mi li? Nedovoljno dosadne interpretacije. Kada je broj 1, imali smo pre toga, smo imali onog Hamzu koji je otpevao isto tu pesmu i videla se tačno razlika. Znači, ili živnite, ili nešto uradite da se primetite, ili nema glasa. Dobro. Hvala. Snežana? Eldine, čuo si, ti si bio dobar večeras. Samo što si neke savete shvatio onako baš pa si malo preterao, a to je ono što ti je Bosanac rekao u prvoj pesmi. Međutim,
Ti pevaš drugu pesmu u baražu, sasvim je ovo u redu, ova četiri glasa, slažem se. Treba da daš malo više emocije i možda dinamike. Potrudi se, želim ti svu sreću, verujem da će to sve biti dobro. Saša će naravno odlučiti da li ćeš ići dalje ili ne. Violeta? Pa ne mogu više da se svađam i da se raspravljam i da padam u nesve, stvarno nemam snage ni živaca. Ja ću komentarisati samo Nedima. Moral ti je opao? Ma nije mi opao moral, nego ne mogu više stvarno svađati. Šta ne možeš više? Pa ne mogu, samo se... Razlika u vremenu, samo je 7 sati. I to je tačno. Sletela žena iz aviona, ne zna gde. To je tačno, da. Čekaj, ti si iz Amerike došla? Ja sam direktno iz aviona ovde došla. Puna si ko brod, sad pričaj, ajde. Pa ali, samo malo da odspavam, pa ću biti još bolje. Šalim se. Nedim je zaista potencijal i moram da kažem, on ima 21 godinu, dečko, već smo komentarisali, radi u Sloveniji, zaista se bori za opstanak i u ovom periodu imao puno posla, pa nismo baš stigli mnogo da radimo na pevanju. To je jedna jedina istina. Zato što si bila u Americi, nisi mogla raditi. Ja sam bila u Americi, ali sa svima sam bila online i radila sam. Nedim nije bio u prilici da mi radimo online, zato što je dečko imao mnogo posla, on živi od toga, ne peva, ne živi trenutno od pevanja, nego od pravljena kućica. Gradi kućice, znam. Tako je. Gradi kućice. Tako da, ja bih zamolila da mu se uvaži ovog puta ono što nije stigao. Moram da priznam da stvarno nije puno radio, ali ja razumem kad je iz tako opravdanih razloga i ono što ti je Bosanac rekao, to sam ti i ja rekla i na probi i to je tačno, ta pesma treba da se peva tako, skrenula sam ti pažnju na to, ali prosto nismo imali vremena da to uradimo. Ja bih voljela da prođeš dalje i držim palčeve i bit ću uz tebe, pa sad da vidimo šta će biti u baražu. Ja u baražu ne uzimam ni jedan izgovor u smislu, ej, nismo ovo, treba ovo, ovako, ovako. Kakav bude u baražu, kako se pokaže, ako budeš dobro, brate, nema šta proćeš. Poslušaj i, znači, na ovoj drugoj pesmi, znači, moraš da uđeš tako, to sam ti ja skrenula pažnju i rekla, to mora da se ispoštuje tako, melodijski da se otpeva. Ti, Aldi, ne pevaju u baražu onako kao da si izašao ovde prvi put. Dobro, hvala i Violeti i Sneži na ovom pojašnjenju i objašnjenju, ali druga šansa zvana baraž. Odoše, što znači da je vreme da dođu sledeći. Tako da pozivam ovom prilikom naredni takmičarski par da nam se pridruži i da se bori za četvrti krug takmičenja. Ipak je sada ulog daleko, daleko veći.